Gospodine Rančić, Unija sindikata prosvetnih radnika danas je štrajkom upozorenja počela školsku godinu. Koji su vaši zahtevi i zbog čega baš danas? Dobro pitanje. Naši gledalci, odnosno vaši, a i slušalci i roditelji širom Srbije opet postavljaju pitanja zašto opet, kao i svake godine, prosvetari štrajkuju. Pa prvo zbog toga što i ono što je potpisano, to čak imamo dugovanja od 2015. godine, znači tokom godina, ne jedne godine i jedne školske godine, nego tokom više godina, se ne ispoštuje od strane vlade. I onda opet se setimo da na neki značajan dan i datum pokrenemo i to pitanje prosvete. Nije samo povećanje plata u pitanju, mnogo pitanja imamo mi da postavimo vladi. I jeste datum malo nezgodan zbog toga što je to svečani trenutak za decu, trebalo bi da bude radostan trenutak i za nas i za roditelji i za decu, ali bar jedan dan štrajka, zato što bar obrate pažnju i mediji i svi ostali, pa i vlada na nas. Tako da to jesu neki zastarela pitanja, zato što vlada ne sprovede svoje i potpisane dogovore, a tokom tolikih godina, evo već i 7 godina od 2015. se nagumilaju novi problemi, tako da mi i nove svoje uslove damo vladi i samo se gomilaju, a malo ih se reši. Trenutno aktualna pitanja su prvo stara dugovanja od 50.000 dinara po svakom, od tad do 2015. po svakom prosvetnom radniku, to je neki zastareli dug. Tražimo da se izjednače koeficijenti sa zdravstvenim radnicima bar u startu, znamo da zdravstveni radnici imaju i dežurstva i tako dalje, ali bar u startu da budemo isti, što naravno naši gledalci i slušalci to ne znaju. Tražimo povećanje koeficijenta za pomoćne radnike, za naše administrativne radnike, znamo da i naši administrativni radnici su sa 7. stepenom stručne spreme i oni bi trebalo da minimum njihova plata bude 35.000 što se tiče pomoćnih radnika, 75 da bude bar administrativnih radnika i oko 100.000 profesora. Tako da to su neke stara pitanja, mi ih ponovo potenciramo. Između ostalog imali smo i pitanje isplate toplih obroka i regresa radnicima sa najnižim primanjima. Tu isto preporučujemo vladi da to usvoji, da ne bi pravili dodatne troškove sudske i za nas i za njih. Ima puno pitanja koja su da se izmeni recimo školski program, da smanje broj učenika do 24 u odelenju, znamo zbog čega. Tako da ima, evo, ja sam nabrojao sve važnije stavke u našem štrajku danas, pa vlada neka razmisli, mi smo tu za pregovore. Mnogo stvari smo i uštedeli vladi tokom proteklih godina, jesu u nekim stvarima i poslušali Uniju što se tiče viška zaposlenih i tako, mnogo smo uštedili što se tiče novca vladi, tako da pokušavamo da sarađujemo i naravno za dobrobit svih i nas, dece, roditelja. I na kraju moram da vas pitam, ovo je bio štrajk upozorenja danas, da li je u planu još nešto po tom pitanju ovakvog tipa? Pa naravno, samo treba da se dogovorimo na glavnom odboru Unije. Uvek smo za dogovor, prvenstveno da se razgovara sa vladom, a štrajkovi su nešto drugo, nisu popularni, verujte mi, ni kod nas, ni kod vlade, izbegavamo, ali kad dođe do tog trenutka moramo da ih nekako upozorimo da smo došli i mi na tapetu i na vreme da se o tome razmišlja. Sutra radi se normalno, ali tako, bez skraćenja časa. I ja se nisam nadao da će odmah drugog dana da se nastavi, ali samo jedan dan, mnogo nas je razočarano, hteli su malo i više da štrajkujemo, ali dobro, šta je tu je. Bar smo pokrenuli pitanje da počnu da razmišljaju o tome.